Ćao svima, ja sam Maja, neko od vas me zna i kao Magrit, a od pre nekoliko dana sam promenila i prezime. Kako nam je bilo, možete pročitati uskoro u blog postovima koje ću napisati. Planiram da napišem i blog post kako smo se pripremili za venčanje, nadam se da će nekome to pomoći naše iskustva. A naravno, bit će i kako smo se proveli. Ako ste na Facebooku, možete već da vidite neke fotografije. Reagovanja su super, hvala svima na lepim rečima. Kad smo kod lepih reči, stiglo mnogo čestitki. Ups. Prva je stigla iz Australije. Zatim, na dan samog venčanja, stigla su mi dva buketa cveća. Jedan je iz Hrvatske, jedan iz Crne Gore. Onda tu su i ove karikaturalne čestitke. Pa 3D. Ovo je baš trodimenzionalno, ovdje se izvuče tekst. Još jedna trodimenzionalna. A kako je izgledala naša pozivnica, evo. Malo se svetluca. Pozivnice smo radili u agenciji koja se zove Ludi kamen. Biće u blog postu link do njihovog sajta. Super su ljudi, preporučujem. Ostalo je sve poprilično šareno. Bilo je ponešto i unutra, naravno. A pošto je ovo video i blog o pletenju, našla sam i vremena za pletenje. Sigurna sam da sve vas interesuje kako je ispao moj venčani šal. Bio je gotov na vreme, sve super, samo ipak je boja ispala malo prejaka i nisam ga ponela. Evo kako on izgleda. Poprilično je lagan, mekan. Znači, eto tako baš. Već sam ga prala. Stavljala sam ga i da se suši horizontalno, razvukla da drži oblik. I zaista sam zadovoljna. Očekivala sam da ovaj materijal je, pošto je tanak, mada sam jarala sa dve niti, bude delikatan i da će biti težak za održavanje. Međutim, sve je ispalo super. I sigurno ću ga nositi i inače. Mislim, ima varijanti. Baš sam zadovoljna. Govorila sam dugo vremena da neću raditi čipku, ali evo, kad se provedi, super. Ali ipak nije toliko teško, ovo je relativno lagana mustra. Svojevremeno je bila besplatna na Reverliju, odatle ima, međutim sad se plaća. Stavit ću link svakako ispod videa na samom blogu. Zatim šta radim dalje? Po narudžbini jedno bebiće benice. Biće, sad je 90 širine, biće 90 visine. Radim od moskvičke, trojsk i luks, tako što jedan deo pletem sa jednom bojom, pa mešam malo sa sljedećom, pa onda idem na sljedeću boju. Poprilično onako penasto i lepo, ja sam zadovoljna kako ispada. Mustra ne postoji, ovako smo se dogovorili zajedno da će ovako da ispadne. Evo klupko kako izgleda, tipično trojsk. I još jedan projekat koji radim. Nikad ne ostavljati pletivo ovako na pola. Ali evo, to je od pamuka jedan šal. Radim ga za svekrvu, da je ona dobije na lep poklon od mene. Nemojte nikome reći, ovo je iznenađenje. Mustra je besplatna, čini mi se. Dune se zove na Niti magazin, stavit ću i za to link. I to radim od Helene Pamuka, jako dobrog. To je to. Što se tiče planova, ima ih dosta.
Zaboravila sam jednu stvar. A to je da se pohvalim da mi je stigao Nicin časopis. Posle dosta dopisivanja sa ljudima iz same izdavačke kuće, na kraju mi ipak stigao. Ja ga jako volim zato što ima ovako neke ideje. Iako možda neću tako nešto plesti, ali fotografija je inspirativna. Uvek lepo, jasno objašnjeno. Čini mi se da za tu cenu od nekih 20 evra za 4 broja plus 1 sa aksesuarima, mislim da se zaista isplati. I dalje su aktualne ove fluorescentne boje, koje nažalost ne znam da li imaju da se kupe kod nas. A najžalije mi je što nemamo da nabavimo ovakav materijal, koji je, to je sve na naslovne strane, koji je blago onako obojen, u stvari jedna boja u više nijansi. Eto, to je sve. Kao što vidite, ipak sam našla malo vremena za pletenje, a bit će ga još jer imam puno planova, a leto dolazi. Možda ću preskočiti letnje stvari i krenuti odmah na zimske, vidjet ćemo. Već imam ideje za sljedeću godinu i za kolekciju, tako da bit će svašta, pratite me, pozdrav!